Da, evo, nastavljamo druženje, naravno, novi gosti, nova tema i ono što je na radost svih nas, verujem, jeste da je epidemiološka situacija se dosta smirila i da se polako vraćamo u normalan život. Naši gosti tim povodom su Slobodan Ignjatović, predsednik Kulturno-umetničkog društva Novo Selište Bor i Milica Mirošević, član KUD-a Novo Selište Bor. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Eto, na radost svih nas, verujem najviše vas, je epidemiološka situacija se, kao što rekoh, smirila i ono što je nakon godinu dana pauze, KUD Novo Selište organizuje godišnji koncert 11. marta. Tako je, ali ja bih prvo iskoristio priliku za vas jedan mali poklon. Hvala najlepše. Za današnji dan i da svim damama čestitam 8. mart, jer one su danas, na današnji dan pre mnogo godina izborile za neka svoja prava. Da. I hvala Bogu da je tako. Kao što ste rekli, epidemiološka situacija uticala ne samo na rad kulturno-umetničkih društava, nego uopšte na društvo u celini. Mi nismo imali neke koncerte u proteklom periodu, imali smo gostovanje u Makedoniji i par nekih aktivnosti. Međutim, vežbali smo redovno uz normalno poštovanje svih epidemioloških mera, skraćeni sastav i tako to. I evo, pripremili smo se za 11. marta da napravimo jedan godišnji koncert koji će ujedno biti i humanitarni koncert da pomognemo našoj sugrađanki Mariji Gambošević da i mi damo neki svoj mali doprinos, mada smo mi to već jednom uradili, da hoćemo opet da pomognemo da to dete da se vrati svoje porodici, da se vrati drugarima i da da Bog da bude, da se vrati u normalnom životu. Da, verujemo da će tako biti. Godišnji koncert, kao po tradiciji, je li tako, biće organizovan u muzičkoj školi? Muzička škola, petak, 18 časova. Naši gosti, dragi gosti, KUD Petar Radovanović Zloc i normalno po tradiciji naše bake, naše veteranke koje vežbaju s nama zajedno u sali. Biće sat i pol do možda sat i 45 minuta kvalitetnog programa, pa sugrađani nek izvole i da vide i da podrže ovu decu, a ujedno i da malo pomognemo i da prikupimo taj prilog za tu devojčicu. Da pokažu humanost svakako. Tako je. I ono što je, ja verujem da će sala biti prepuna. Ljudi su željni ovakvih dešavanja. I ja mislim, s obzirom da je bila prepuna kad je bilo 700 dinara, sad hvala Bogu Nenad Jezdić je neko i predstava Knjiga o Milutinu je jedna vrhunska i predstava i on je par excellence glumac. Ja pozivam naše sugrađane da bar jednim delom dođu popune salu. Ovo je negde jače, ipak human i... Ovo je i humano i, da kažemo, naše lokalno, tako da... Eto, da pitamo i Milicu. Najprej, Milica, je srećan 8. mart. Hvala i mama. Hvala. Eto, ti se, pa koliko smo rekli, jedno 3-4 godine, ali tako, baviš u tom si sastavu. Da. I folklor, otkud? Eto, odluka da to bude folklor. Pa prvo nisam htjela, nije mi se toliko sviđalo. Pa pre toga je išla moja drugarica, pa mi je ona pokazala. Pa sam onda došla jednu probu i vidjela sam kako je sve to i meni se svidjelo i eto, odlučila sam da treniram folklor. Da, tebe je negde zakačila i ova korona, je li tako, u smislu da nije to baš bilo u onom punom sjaju. U punom da se javi. Je li tako? Ali si ipak ostala i sviđa ti se, da? I šta je to što je tamo najinteresantnije? Pa, druženje prvo. I naravno kola, to mi se isto jako sviđa i... Da, bit će tu i putovanja. Da, Bože zdravlja, samo da se ovo smiri. Prošle godine ste, ili tako, bili do Makedonije? Da, do Makedonije, i to je u zadnjem trenutku ispalo te ne možete, možete, ne možete, ne možete, tako da smo mi do 12 KUD-ova koji su učestvali 3 dana na festivalu jedini bili koji su bili van Makedonije i... Da, eto. Sasvim sigurno ja znam, a Slobodan će to i potvrditi, bit će tu dosta putovanja, upoznavanja, jel tako? Naravno. Koncerata i ovde, ali i u zemlji. Šta je, koje je tebi kolo onako najzanimljivije? Pa Bugarka. To je najveselije kolo koje igramo i meni se to eto sviđa. Da, kojim kolima ćete se predstaviti? Pa može i ona, ali i ja ću, evo, znači, to je ta bugarka. Bugarka je igra koju su oni postavili lično. Zatim ima pembe, jedna vranjanska igra koja će biti na kraju kao hrnac, nova igra. Tu je tradicionalno Šumadija, Leskovac, Ponišavlje, Batrnjaca,
nešto iz naših krajeva ovde i tako da biće raznih Leskovac, biće raznih igara. Da. Uvek ima više devojaka, devojčica, je li tako? Samo jednog muškarca ima. I to je veći to bio negde i on nam je maskot. Pa, to je uvek. To, i u priči sa kolegama sa strane i sa drugim kudovima, jedino se još malo u tim selima održala to da ima, ali to su već momci koji imaju 20 i kusur godina, 24, 5, 6 godina, mlađih nema. Male su sredine gde može da se nađe, da ima dečiji ansambl, da ima parove, da su tu 10 parova, naprimer 10 muškaraca, 10 devojčica. Sve ostalo je problem sa internetom, sa futbalom, sa Ronaldom, sa... Ali dobro, svako ide tamo gde sebe vidi, naravno, nije nikakav problem. A možda je dobar način da pozovemo i dečake tako što ćemo im reći da u Kudu Novo Selište ima mnogo devojčica i mnogo lepih devojaka i da su sve lepe, je li tako? I da eto, ne, na taj način privučemo dečake. Šta je ovako malo zanimljivo? Mi pod prozorom imamo 10 do 12 muškaraca koji nikako gledaju. Nikako da uđu. Aj sutra ćemo, aj na sledeću probaj i onda ih mi pustimo. Jer ako on neće, ako on ne vidi sebe tu, evo Milica kao što je rekla, To je nešto unazad, što ne samo kod nas, to je svugdje. Neću, dok ne dođe i ne proba to. A vrhunac je svega toga kad ga obučete u nošnju, pa kad on nastupi, pa kad se vidi posle toga. Znači, to je ona klackalica ili prekretnica, da li će da nastavi ili neće da nastavi. Ali u 95 do 97% slučajeva svi ostanu nastavljaju, kao što je i Milica. Da. I verujemo, bit će to uspešna karijere, jel da? Da. Naravno, uvek je aktuelan upis novih članova. Mi, znači, ponedeljkom i četvrtkom, čuli smo i veteranke. Da, imamo, sad smo dobili 4-5 novih devojčica koje, da kažem, imaju tu oko 5-6 godina. Tek su prohodali. Neka, dobro došle. Mi u principu i počinjemo od tih godina. Mi imamo, na primjer, Jovanovićku, Hanu i još par devojčica, Laru, koje su Unu, u stvari, koje su počele tako kao male i evo sad su već savladale jedno, dva kola, igraju u fulu, ono što kaže, iako imaju po 6-7 godina. Tako je. Pa, naravno da se od malena sve to uči, razvija i ta ljubav, ali s njima još možemo da radimo, ali kad dođe 14-15 godina, problem, pubertet ja? I ono, tu je već. Tu se vaga, da li trening ili... Ne, tu se vaga ko je lepši, ko je ovo, ko će gdje da stoji, ko je gdje čija pozicija i ko će šta da radi. Mada u principu to sve ko će gdje da stoji, ko će šta da radi, ne odlučujem čak ni ja, nego odlučuju umetnički rukovodilac Zoran Milosavljević. Ja sam tu... Stara ekipa, je li tako? Tako je, stara ekipa, proverena već. Pa mi smo, ovo je 22. godina, mi smo prvo bili kao dečji ansambl, pa smo bili Kud Novo Selište, pa smo od 2016. godine Kud mesne zajednice, dodali smo taj prefiks, jer radimo i vežbamo u tim prostorijama, imamo podršku od Saveta mesne zajednice, tako da sve ukupno je 22 godine, tako da kažem, efektivnog rada i nadam se da će, da ja neću verovatno biti još 22, ali će biti neko, ni Milici, ni roditelji, daj Bože da budem živ, ali... ima tu mlađih, kao što sam rekao, pa polako ćemo njih uvoditi u tu priču, da i oni osete, da vide šta treba se radi, kako treba se radi, koje su tu obaveze ili privilegije, ili što, u stvari privilegija nema, jer samo treba raditi, treba to i dečici omogućavati da imaju uslove za rad i da nauče nešto, da prikažu tradiciju, kulturu, svega onoga. Od svog kraja pa i sve igre iz okoline, čak i, evo, Bugarka, da ne kažem, igraju i makedonske neke igre tu. To je sve njihovo, oni su to hteli, izvolite, napravite koreografiju, igrajte. I... Jasno. Interesantno je, dolaze kod nas naravno i pričamo o mnogim klubovima, bilo da je sport ili eto, neki kulturno-umetnički ansambli. Interesantno je da u ovom kulturno-umetničkom klubu su roditelji sve vreme aktivni učesnici. Da, naravno. Pa bez roditeljske podrške mi ne bismo mogli ništa da uradimo. Jer vidite, roditelj koji je aktivan,
On znači, on brine o svom detetu, hoće da zna gde mu je dete, šta radi dete u tom periodu od 8 do 10 ili od 8 do pola 10. Hoće da vidi da li to vredi ili ne vredi. Mislim, ja pričamo, nek proba, nije ono što kaže da mora. Ako ne zna da igra, zna da peva, zna nešto da svira, zna da recituje. Ne mora samo da zna da odigra kolo ili šta ja znam. Znači sve, kulturno-umetnički rad, sve što podrazumeva tradiciju, kulturu, je tu kod nas. Da. I roditelji su tu, dok imamo njihovu podršku, bit će i te dečice. Da. I naravno, narodna nošnja i svi ti kostimi, sve je to obezbeđeno, kupuje ili putem sponzorstva, u većini slučajeva smo mi ti koji kupujemo to, roditelji nekim svojim sredstvima, većinom sredstva njihova od članarine, oni plaćaju mesečno 600 dinara članarinu, to sve ide za nabavku rekvizita, nošnje, sve što treba, ako zafali mi ili nam sponzori pomognu ili mi izvadimo iz džepa i damo, samofinansirajući smo. Opština nam pomaže tu kroz neke projekte tamo iz budžeta, projekti za kulturu i tako. Znači, hvala i njima za to. I to su neka sredstva koja mi ne bismo mogli da odvojimo, a znače nam jer pomognu nam pri putovanjima, pri dočekivanju naših drugara sa strane. Sve to vuče svoje i hvala svima koji nam izađu u susret i pomognu nam da to realizujemo. Da. Hvala i vama što ste bili naši gosti ovoga jutra. Dakle, još jednom podsjećamo, 11. marta u sali muzičke škole u Boru od 18 sati, godišnji koncert Kuda novo selište i poseban akcenat na humanitarno. Koncert za pomoć Mariji Gambošević. Tako je. Želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala. I vidimo se na ovom prilikom. Hvala. Hvala i vama i vašoj televiziji što nas uvijek ispratite u tako nekim našim aktivnostima i našim akcijama. I nadam se da ćemo saradnju nastaviti na obostrano zadovoljstvo još dugo godina. Kako da ne, naravno. Zato smo tu. Hvala.